Šta je bolje? Da ne znam kako se devojčice nude za 10 evra. I kako neki masni, odvratni recepcioneri sklanjaju glavu kad im daju proviziju. I onda puštaju tu decu da se jebu i da ih čereče neki frustrirani, šugavi bizmismen. Kako nešto što je nekada podsjećalo na čoveka sada živi po posranim vagonima. Kako neki narkoman, sektaš, ja ne znam šta je, luda. Prosipa svoje ludilo po nesrećicama na starom trulom šlepu. Ona jadna deca puze po tom brodu. Dok im se majke jebu za tepsi u burek. Pa musavi travestiti po pločecima između vagona sa staklastim očima. Pa tetoviranima krova iza crnih stakala Mercedesa. I krezave kurvetine koje te gledaju i lažu i traže pare. A ja im vidim u očima da nikada nisu videle Mašu. Daj mi pare, molim Boga da nije sa njima. U tom blatu i kaljuzi. Najgore od svega nije to što su ti ljudi sjebani. Skvrčeni na nivo apsolutne materijalne bede. Što im nije ništa ostalo od tog prljavog, sipljivog tela. Najcrnije je to što su im vetrovi i asfalt izlizali ne samo džonovima cipelama, nego dušu.